Milone, taj bi mogao da staviš tu. Ali od tuda, odavde mora sve da se izbaci. Gospođa, dobar dan. Povijate bebu. Da. Ovo sve mora da izbacite. Moram, to sve to mora da se izbaci. Hm? Mora sve da se izbaci, ja sam trebao da idem. Trebao sam da idem u bolnicu na interno. Ko? Na interno sam trebao da idem. Što? Nije mi dobro. Nekako dana mi nije dobro uopšte. Popit ću da je kod majko. Pa kad ideš na interno? Treba da idem. Ah. Treba da idem kako ženu, decu, majku nepokretu da ostavljam. Ajde, vidit ćemo dalje. To je to. Momci, hvala vam lepo. Mada se, da li je bilo bolje da uspravimo to ovako da... Te tu da ih uspravimo. A malo reći ih ne sve da... Unutra, da raščistimo. Treba da raščistimo unutra prvo.